Sportsko takmičenje. Poko i Bibi danas učestvuju na sportskom takmičenju. Sa Lambertom i gospodinom Marfijem. I Minus hoće da se igra. Svi mogu da se igraju. Pre svake vežbe treba se dobro zagrejati. I Minus se zagreva. Njemu škripe kolena. Prva disciplina na ovom takmičenju je bacanje papuče. Čuveni sportista Poko prvi će baciti papuču. Kakvo bacanje! Ura! Publika je na nogama. Bibi obeležava mesto. Poznata sportistkinja Bibi sprema se da baci papuču. Ovo je novi rekord. Ura! Minus hoće da pokuša. Čuveni sportista Minus sprema se da baci papuču. Nije otišla daleko. Psi ne mogu da bacaju. Bibi je pobednik u bacanju papuče. Da li nešto nedostaje? Šta pobednik dobija? Poko ima ideju. Poko, Bibi, ti pop! Šta to crta? Mehuriće? Medalje za pobednike. Ura! A sada sledi veliko takmičenje igračaka. Mole se sportisti da zauzmu svoja startna mesta. Hajde, Minuse, i ti se trkaš. Sportisti, na moj znak. Priprema, pozor, sad! Kreni, Minuse! Može da gura svoju igračku. Poko i Bibi uskoro stižu do cilja. Poko je pobedio! Ura! Poko! Da! Je pobednik velike trke igračaka. Došla je na red i poslednja disciplina. Brzo slaganje čarapa. Sportisti moraju da spoje dve iste čarape. Gde je Minus?
na moj znak. Priprema, pozor, slaži. Takmičari baš slažu ove čarape. Spektakularno slaganje. Vreme je isteklo. Ko je pobedio? Svako ima po tri para čarapa. Nerešeno je. A minus? Minus nema ni jedan par. Minuse, jesi li dobro? Tužan je. Nije dobro prošao na sportskom takmičenju. Kada si tužan, zagrli nekoga i bit će ti bolje. Da li se osjećaš bolje, Minuse? Mnogo bolje. Odlično, Minuse. Znam da si bio tužan. Psi ne umeju da spajaju čarape. Niti da guraju igračke. Ne znaju ni da bacaju. Minusu nije bilo zabavno. Hoćete li nastaviti da se takmičite? Poko i Bibi danas učestvuju na sportskom takmičenju. Sa Minusom! Poslednja disciplina je vuča konopca. Psi stvarno dobro vuku. Minus je pobedio! Ura! Najbolji prijatelji svakoga učine pobednikom. Devojčice i bombonice, dečaci i gorile, vreme je za Pokovu predstavu. Kad zima je, tu je on, najbolji drug.
se pozdravimo. Najbolji prijatelji se vole. Najbolji prijatelji